Najveći problem, taj što sam uvek bila previše korektna, do duše samo prema sebi, ali nije važno, je li previše? Da gledam šta. Slušam šta pričaš. Pusti taj paradajz, hoću ozbiljno da razgovaram. Jel vidiš da se spušta sam? Hoću ozbiljno da razgovaramo! Jel tako bilo? Tako je. Šta, imaš neki problem, a? Imam. Hajde, reci. Neću više da me zezate zato što sam samac. Jeli? E, pa za to si sam kriv. Da si lepo našu žensku na vreme, niko te ne bi zezo. E, dobro, ako je tako, ja ću osredim problem. Izaći ću u grad i šarmirat ću neku devojku. Ko ti? Pa kako ćeš ti da šarme? Pa ti nemaš ni trunke šarma. Ja nemam šarma? Da. Pa kuva ga svakog dana, bre. Šta bre kuvaš? Pa šarme!